Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatke sa razlomcima. Makari je dao za ulaznicu za rock koncert 1/5 od svoje ušteđevine. Ako je Makariju posle kupovine ulaznice ostalo 3400 dinara, izračunaj cenu ulaznice. Ovakav tip zadataka može da se nađe i u 4. i 5. razredu osnovne škole i vi rešavate onako kako ste i učili. Dakle, ne rešavate zadatak na isti način u 4. i 5. razredu. Ajmo da vidimo. Ajmo ovo da grafički predstavimo. Dakle, recimo da je ovo ta suma novca i on je uzeo 1/5 tog novca i potrošio na ulaznicu. Dakle, njemu je ostalo, s obzirom da je 1/5 potrošio, ostalo mu je još 4/5, jer jedno celo, odnosno ceo ovaj krug, je u stvari 5/5. Tako da imamo da je 4/5 tog novca u stvari 3400 dinara, jer u zadatku kaže da je Makariju posle kupovine, odnosno kad je potrošio ovu 1/5, ostalo 3400 dinara. Dakle, imamo da 4/5 iznose 3400 dinara. Znači, mi treba samo da nađemo koliko iznosi 1/5. Mi imamo 4/5, a treba da odredimo koliko iznosi 1/5, s obzirom da se traži cena ulaznice, a ona je 1/5 od te svote novca. Dakle, kako ćemo to uraditi? Pa s obzirom da imamo 4/5, dakle, samo ćemo 3400 podeliti sa 4 i dobit ćemo koliko iznosi ta 1/5. Dakle, 4 u 34 može 8 puta, 8 puta 4 je 32. Kad ovo oduzmemo, to je 2, spuštamo 0. 4 u 20 može 5 puta, 5 puta 4 je 20. Oduzimamo, dakle, opet spuštamo ovu drugu 0 i to će biti 850. Dakle, 1/5, odnosno cena ulaznice je 850 dinara. Dakle, ovde nam ništa više ne treba, jer se traži samo koliko iznosi, dakle, cena te ulaznice, a s obzirom da je ona 1/5 od svote, dakle, mi to dobijamo tako što samo podelimo 3400 sa 4. U slučaju da ste 5. razred, onda bi trebalo da postavite jednu, da kažemo, jednačinu. Dakle, imamo da nam je ostalo 4/5, dakle, imamo da je 4/5 od neke svote novca jednako 3400 dinara. I onda prvo pronađemo koliko iznosi ukupna količina tog novca. Dakle, to će biti x je jednako 3400 pa podeljeno sa 4/5, odnosno x je jednako 3400 puta, dakle, ovde stavljamo kroz 1, puta 5/4. Dakle, ovo je deljenje razlomka. I x će biti jednako. 3400 i 4 možemo da skratimo sa 4. Malo pre smo i videli da to iznosi 850, pa će mi gore ostati 850. I ja sad dobijem 850 puta 5. Odnosno, x će biti jednako, 0 puta 5 je 0, 5 puta 5 je 25, 5 je 2 i 8 puta 5 je 40 i 2 je 4250 dinara. Dakle, mi smo ovde dobili koliko je on novca imao na početku pre nego što je potrošio 1/5 tog novca. I kako ćemo dobiti 1/5 tog novca? Pa tako što ćemo 4250 podeliti sa 5, ili možemo tako što od 4250 oduzmemo ovih 3400 dinara, dakle, možete na više načina. 5 u 42 može 8 puta, to će biti 40, spuštamo sad ovde 5, to je 5 puta i dobit ćemo da je to 850 dinara. Dakle, cena ulaznice za koncert je 850 dinara. I to bi bilo to. Pozdrav!